kao što je najavljeno. U trećem paru Ronaldo od Gađuna i Zeđo Zavrski. Četvrti par Dida od Drkulje i Frena Rodovića. Peti par Ivor od Josipovića i Garaga od Stanovića. Šesti par Cizaru Šašana, Mrkonja od Škrbića. Sedmi par Jelenko u vlasništvu Vinje Ramljaka, šampion BiH odmah u prvom krugu i medaljni šampion Republike Srpske i Milana Galića. Dobro, razumio. Ja ranje, možeš samo malo desno. Desmire! Jedno upozorenje, ako vam se neko javi, pita vam, neko ostavlja auto dole malo niže, vama je zatečenje, u centru Majdana neko ostavljaju auta, ne krenu pješti, znači neće puno izgubiti, ali budu na krčkovu. Šta možeš? Miljević ovako, a ovako kad bude malo, znači i prismrti. Tako kad budeš malo, to ti jedan je ovako. Vjerovatno će i raspisati kako će pješti više. Ništa, planirali smo ti večeras, doće ne imati ništa. Evo, dobro je stilio rasporedi, evo kaže ovaj gospodin da malo. Ako stilio ne može oći, ne. Ne vidi ovo vola nikako. Ne vidi vola nikako. Koji je? Ma neće, bijeli ni blizu. Ne vidi bika nikako. Stidam. Šta je samo ti? Stidam. Ja pročitam uvijek rasporede. Evo pročitao sam malo prije. Vlasnice su tu. Oni neka budu pripremni. Prate i oni koja je borba. Prva, druga, treća, četvrta, naravno neka odmah budu pripremni, što se tiče. Jesmo se mi.